Novi udarac za Staniju Dobrojević. Objavljene skandalozne prepiske Asmina i Viktorije. Bivša zadrugarka uništila starletu. Bivša zadrugarka Viki Mitrović sve iznenadila kada je priznala da je imala aferu sa Stanijinim dečkom Asminom Durđićem. Nisam znala da je u vezi sa Stanijom. I to veče je slavio rođendan u klubu i mi smo završili zajedno. Ona ga je sutradan zvala i tražila mu Rolex nazad koji mu je poklonila za rođendan i raskinula sa njim. Ja sam ostala u šoku, rekla je Viki. Imam i story dokaz za to, rekla je ona. 24. aprila sam prisustvovala tom rođendanu slučajno. Završila kod njega slučajno. To jutro je Stanija zvala i napravila haos. Ja sam ostala u šoku. Sa njom se nisam čula niti sam imala komunikaciju. Znam da me izvređala i da je završila sa njim, rekla je Viktorija. Međutim, Viktorija je nedavno otkrila da je u stvari u aferi bila sa izvesnim ZN, sa kojim je i ona također svojevremeno bila u ljubavnom odnosu. On se preziva Novaković, zaboravila sam mu ime. Nisam znala da je sa Stanijom u vezi. Međutim, novinari su došli u posjed neobjavljenog Viktorijinog storija, a na njemu je zapravo demant svega što je izjavila, gde jasno podvlači da Stanija nije bila sa pomenutim muškarcem, te navodi da je i ona navodno prevarena, a na kraju je uputila i izvinjenje Dragojevićevoj. Pa ovako, s obzirom da se posle emisije dosta stvari izdešavalo za koje ja nisam znala, reći ću samo ovo da Stanija Dobrojević nije bila sa Novakovićem, već je on mene lagao jer je hteo da sakrije da ima dete i ženu. Gde se žena javila sutradan da joj potvrdim što i jeste i gde je dotični tog dana počeo tražiti moj auto i mene, jer je žena saznala za nas. Time se izvinjavam Stanije što sam mislila da je ona sa njim. Bilo je napisano u storiju, a starleta je u posljednjem trenutku odlučila da ne objavi javno. Zašto se opredelila za takav potez i dalje je nepoznanica, s obzirom da se nije oglasila još uvek. Stanija je saopštila da će zbog ovih navoda potražiti pravdu na sudu, te krivično goniti Viktoriju Mitrović zbog raznih optužbi i navoda, a na kraju istakla da je bivša reality učesnica pokušala preko nje da dođe do medijske pažnje lažima. Međutim, Viktorija Mitrović je bila i gost u emisiji Rollercoaster. Tu je rešila da obelodani sve dokaze i starleti zada novi udarac, otkrivši da joj je pisao Asmin Durđić, koji je za nju imao nepristojnu ponudu. Da, moje gostovanje jeste izazvalo pometnju. Ne znam zašto je nju sve to pogodilo, ako to nije istina. Asmin je pisao da bi se njoj dodvorio. Ponudio je da mi reši tog dečka, da on prestane da me uznemirava. Ako se ja javno izvinim Stani i kažem da sam sve slagala. Dobila sam i čet, gde on pita Staniju da li me tužila, a ona mu je rekla da će u ponedeljak. Ja tužbu ni dan danas nisam dobila. Počela je Viktorija, pa pokazala prepiske. Ja želim da stavim tačku na tu priču. Mislim da je Stanija svim ovim dotakla samo dno. Ne znam šta je Asmin želeo da postigne time. Da li da se njoj dodvori, ali mora da zna da meni niko nije potreban. Imam keca u rukavu i sve rešavam sama, objasnila je ona. Međutim, to nije sve što je Viktorija otkrila u toj emisiji. Ona je progovorila o turbulentnoj vezi sa Markom Osmakčićem, pa oplela po njegovoj sadašnjoj izabranici, a onda priznala sa kojim poznatim muškarcem je imala dobar after koji se završio odnosom. Ona je također progovorila o zaradi na OnlyFansu,
koji joj je za sada glavni izvor prihoda, pa se pohvalila i novim fotografijama koje su samo za odabranu publiku, kako ona kaže. Podsjetimo, nakon što je Viki Mitrović obelodanila da je imala aferu sa Stanijinim bivšim, oglasila se i sama Dobrojevićeva. Digla sam pompu i ova moja afera drma čitav Balkan. Jedino ko može da me povredi je osoba sa kojom sam imala nešto, a to je Asmin. Drugi ne mogu jer ja njih ne poznajem. Ja se vodim onime što se dešava u mom realnom životu, a što se tiče drugih koji se mešaju i pokušavaju da se mešaju, oni ne mogu da me dotaknu. Mizerni su mi i smešni, istakla je Stanija. Desilo se da ste imali gošću koja je iznala tako neke neistine i priče. Ja nemam šta drugo da uradim nego da podnesem tužbu. Ja razumem da neko pokušava da dobije medijsku priču, jer je moja priča jaka. Jeste na konto mog imena, ali nije u redu na sve ono što mi se dešava da mi neko pakuje dodatne priče i afere, dodala je Dobrojevićeva. Rečeno je da mi je neko skinuo dečka, jer je to neistina. Ide tužba, a oni neka na sudu, neka iznose, a pošto znam da je neistina, ja ih dobijam na sudu 1/1. Ja se ne bavim njima, tako da sve prepuštam mom timu advokata, zaključila je Starleta. Podsjetimo, Viktorija je rešila da obelodani sve dokaze i Stani zada novi udarac, otkrivši da joj je pisao Asmin Durčić. Za nju je imao nepristojnu ponudu. Da, moje gostovanje jeste izazvalo pometnju. Ne znam zašto je nju sve to pogodilo ako nije istina. Asmin je pisao da bi se njoj dodvorio. Ponudio mi je da mi reši tog dečka, da on prestane da me uznemirava. Ako se ja javno izvinim Stani i kažem da sam sve slagala, dobila sam i čet, gde on pita Staniju da li me tužila, a ona mu je rekla da će u ponedeljak. Ja tužbu ni dan danas nisam dobila. Ja želim da stavim tačku na tu priču. Mislim da je Stanija svim ovim dotakla samo dno. Ne znam šta je Asmin želeo da postigne time. Da li da se njoj dodvori, ali mora da zna da meni niko nije potreban. Imam kjeca u rukavu i sve rešeno.